Po tome, prosečno 1,3 milijarde evra neko krade struju u Srbiji. Da. Znači, za 12 godina, koliko je to, za 12 godina 14,9 milijardi evra je ukradeno struje u Srbiji za period 2012-2023. godina. I niko ne sprečava ovu krađu. Odgovor na ovo pitanje nije jednostavan, ne mogu u prvoj rečenici da obrazložim, ali moramo da se vratimo prvo svega par meseci unazad, na završni račun od prethodne 2023. godine. Svi znamo da je onaj čuveni vlasnik pečenjare Grčić napravio neku tamo katastrofu krajem 2021. godine kada je loženo neko blato. Pa je 2020, mada ta godina je završena... Ovo je završen... za EPS pričamo. Da, pričamo o EPS-u. Pa je 2022. napravljen gubitak i Grčić je zamenjen, pošto je bio VD direktor od 2016. godine u VD stanju, umesto njega je doveden Tomašević. Tomašević je doveden negde u martu, čini mi se, 2022. godine. I te godine napravljen gubitak 2022. od 690 miliona evra. Znači, EPS je poslovao sa stravičnim gubitkom. Razlog je bio, zvaničnici su rekli, zato što je ogroman uvoz struje bio. Ja svake godine, od 2012. zaključno sa prošlom godinom, radim analize EPS-ovih izveštaja. Na prvom mestu tehničkog, a onda i finansijskog. Ako uzmemo tehnički izveštaj EPS-a za 2022. godinu, tamo skoro da nema uvoza. Ako uzmemo završni račun, finansijski izveštaj koji je svetinja za 2022. Pošto je uvezena kupljena struja roba, mora da postoji stavka nabavna vrednost prodate robe. Ta stavka je 0 dinara. Znači, otvoreno... ja izražavam sumnju da je uvoz uopšte i postojao. Pa kako je to moguće? To je bilo 22. Što se tiče 2023. godine, sad odjednom pre godinu dana su bili hvalospevi kako je Tomašević postavio EPS na noge. Znači, Tomašević za svega par meseci napravio od stravičnog gubitka, preporodio je EPS i podigo je za, ne znam, par meseci je bilo prošle godine objavljeno da je već plus od 500 miliona evra, a na kraju godinu u završnom računu, znači govorim za 2023. ovo je mnogo bitno, da je dobit 960-70 miliona evra, pazite. I to se pripisuje Tomaševiću. Ako je to tačno, zašto onda prošle godine Tomašević smenjen bio? A kako je taj plus ostvaren? Evo, ja imam finansijski izveštaj za prošlu godinu i odmah šta sam primetio? U tih 980 miliona evra, ovo je iz izveštaja revizorske kuće koja je radila. Pazite, u prihodu postoji stavka ostali prihodi koje je 311,9 miliona evra. Ostali prihodi, ja sam se kao knjigovođa, 35 godina radim ovaj posao, imam preko 1200 predatih završnih računa, ja sam se pitao koji je to ostali prihod, šta to EPS radi? Ostalo. I onda sam našao obrazloženje, pazite, znači EPS je prikazao još jednom 980 miliona profit, dobit, a od toga je 311 miliona učestvuje stavka, pazite, stavka, moram da pročitam, društvo je 24. maja 2023. to društvo EPS, podnelo zahtev Ministarstvu rudarstva i energetike Republike Srbije za naknadu štete nastale usled limitirane cene električne energije. Znači, EPS je navodno neki gubitak zbog neke cene ostvario i oni su tražili štetu od države. I kaže, na osnovu pomenutog zahteva, pazite ovo, vlada je donela zaključak broj taj od 1. juna 2023. po kom osnovu je društvo priznalo ostali poslovni prihod za naknadu štete u visini od 34 milijarde dinara. Znači,
EPS-u je tamo neka šteta priznata i njima je prihod uvećan 311,9 miliona dinara. Knjigovodstveno se pitam, jer kod nas je svuda u svetu je dvojno knjigovodstvo. Ako si povećao prihod na jednoj strani, šta si povećao na drugoj strani? Šta? Šta je to? Magla? Ne može, neko ti kaže uvećaj prihod 311,9 miliona evra. Pa čekaj, jesi dobio novac? Ako si dobio, od koga si dobio novac? Da li je iko čuo da je iz budžeta dodeljeno EPS-u 311,9 miliona evra? Ja to nisam čuo. Znači, meni je potpuno nejasno kakva je ovo stavka. Kome je interes da se prikaže da je EPS imao dobit od 980 miliona evra? A, kažem, ovo je, ja mogu, ne znam, da li ovo je izmišljena stavka? Šta je? Ovo je vrlo kreativna stavka. Ko je toliko kreativan da izmisli ovakvu formulaciju? Znači, pa čekajte, mogla je odluka da se donese, da se dodeli milijardu evra i onda bi rekli EPS je milijardu i po u plusu. I moram da se još malo vratim na... Da, a onda u nastavku kaže... analizu je radila Nova ekonomija i onda kaže, pa jeste dobit povećana, ali zamislite i zaduženost je povećana. Pa čekajte, ako već kažete da je 980, evo ja kažem da nije 980, nego je po ovim podacima 600 miliona evra. Pa zašto ste onda za 200 miliona evra podigli zaduženost? Pa čekajte, ako je prihod 6, odnosno dobit, profit, pa možemo da kažemo ekstra profit. Ako je toliko ostvaren, pa zašto se onda zadužujete? Zašto niste iskoristili tih 400 miliona evra da razdužite EPS? Nego ste ga dodatno zaduživali. Znači, tu neko ne ukršta podatke. Dalje, još jedan značajan podatak. U bilansu uspeha na 31.12. je prikazan stanje novčanih sredstava negde oko 300 miliona evra. Samo sekunda, da ne pogrešim, obeležio sam taj podatak, samo trenutak, molim. Zašto je taj podatak bitan? Zato što je prethodne dve godine, 31.12. bilo po 90 miliona evra. Tačno, dobro sam rekao. Znači, dve godine je bilo 31.12. po 90 miliona evra novčanih sredstava, a prošle godine odjedno 200 miliona evra više. Pa opet još jedno pitanje. Pa zašto tih 200 niste iskoristili da vratite kredite? Ili to što ste se zadužili 200 miliona evra ste ostavili na računu? Zašto? Gde će da nestane taj novac? Zašto svi uopšte zadužujete non stop kad fantastične rezultate postižete? Dalje, kažu dobit je ostvarena, u stvari, dobit je ostvarena zbog značajno povećanja cene struje. Znači, još jednom, izražavam sumnju u visinu ove dobiti, jer tu ima još stavki koje su sporne. Ali, ako ste vi ostvarili isključivo povećanjem cene struje, pa čekajte, EPS je narodno vlasništvo. Znači, vi ste podigli cenu struje da bi odrali narod, najsiromašniji su najveći ceh platili i onda se hvalite da ste ostvarili dobit. Pa u čijem je interesu ta dobit? Dalje, kažu, jedan od razloga za veliku dobit, zato što su manji troškovi uvoza uglja, pazite. Ja sam donao grafikon. Mi slušamo godinu, dve, tri o stravičnom uvozu uglja iz Indonezije. To je vama poznato, poznato je svima. Evo ga grafikon koji je Nova ekonomija objavila nedavno. Zamislite da je u ovoj godini prvi uvoz iz Indonezije. Pa mi slušamo o prošloj godini, o pretprošloj, kada je onaj stravičan gubitak napravljen. Ja moram da se vratim još jednom na onu spornu godinu kada je loženo blato. Tada je u decembru su, znači blato je navodno loženo u decembru, a te godine troškovi su bili za milijardu evra troškovi direktnog materijala veći nego prethodne godine. Pa kako je moguće ako su u decembru, ako je problem ispao u decembru, znači troškovi su mogli u tom 12. mesecu, ta dvanestina je mogla da bude puta dva, pa da bude recimo red veličine šestine povećeni troškovi, a ne može u decembru, ako su prosječni troškovi bili 55 miliona evra, da troškovi skoči još za milijardu 100 miliona. Znači, ja sam već izrazio sumnju da je te sporne godine, neko cele godine pravio stravične troškovi u EPS-u. Pa kako? Zašto kad te godine uopšte nije bio problem? Nikakav. Ko je toliko nabiflavao troškovi? Pa gde su nestale te pare iz EPS-a?
Znači, to sve golim ukrštanjem podataka, sve se vidi. Znači, sve ovo što sam ispričao, otvoreno mi daje pravo da sumnjam u ispravnost ovih podataka o uvozu. Dalje, ono o čemu jedini govorim, da ne kažem, trubim 12 godina, evo je tabela. U ovoj tabeli su podaci iz tehničkog izveštaja EPS-a za period od 2012. do zaključno sa 2023. godinom. Znači, ovde svake godine kolika je proizvodnja u milijardama kilovat sati i u posmatranom periodu 2012-2023. godina, ukupna proizvodnja je bila 429,6 milijardi kilovat sati. U istom periodu fakturisano je 333,7 milijardi kilovat sati. Gubici ukupni su 89,6 milijardi kilovat sati. Kad kažemo gubici, u razvijenim sistemima su dozvoljeni gubici 3-5%. Naši se ne hvale, nego kažu da su smanjili gubitke na 12-13%. Ako kažete 12-13%, ali zašto? Ako je svuda 3-5, zašto kod nas nije 3-5? A onda, i to se ne uklapa, jer ovi što su gubici 89,6 milijardi, ako kažemo da je 5 dozvoljeno, tolerišemo, ostaju, ukupni su gubici 20,5%, gubici u procentima su, po zvaničnim podacima, 20,9%. Znači, petina struje ide u gubitke. Ako je dozvoljeno 5, onda se pitamo, gde je još 15%? Pazite, kad kažemo 15%, pa to je na godišnjem nivou u posmatranom periodu, to je 6,2 milijarde kilovat sati godišnje nestaje. Ovom problemu su svi upoznati. 2013. godine predsednik je izgovorio neće biti povećanje cene struje dok ne utvrdimo ko krade 18,5% proizvodnje. Evo ga, to je podatak, 2014. bilo je, evo, te godine 18,5%. Znači, to je podatak iz tabele. Više puta u Skupštini su postavili pitanje, čak i predsednik bio, jednom je Zoran Živković postavio pitanje o krađi struje, pa je pokojni general Delić, pa je Tamara Kerković isto u Skupštinskom holu pola sata iznosila ove podatke o nestanku struje. Znači, apsolutno niko prstom nije mrdno. Kad je Delić o tome govorio, Ana Brnabić je bila u Skupštini. Odmah posle toga je postala predsednik vlade, reč nije progovorila. Zašto svi ćute o ovoj krađi struje? 6,2 milijarde na godišnjem nivou, a Đerdap 1 proizvodi 5,2 milijarde kilovat sati. Znači, Đerdap 1 mora celu godinu da radi i još 72 dana, Đerdap 1. Znači, slobodno možemo da se pitamo, pa ko je to toliko moćan da prisvoji 437 dana proizvodnje Đerdapa 1. Pre ovog ludila, pre rata u Ukrajini, prosečna cena u Evropi bila 20 eurocenti. U Nemačkoj i Danskoj bila 30, recimo. U Sloveniji 16. Kod nas je bila niža. Po tome, prosečno 1,3 milijarde evra neko krade struju u Srbiji. Da. Znači, za 12 godina, koliko je to, za 12 godina 14,9 milijardi evra je ukradeno struje u Srbiji za period 2012-2023. godina. I niko ne sprečava ovu krađu, a svi se bore da EPS bolje radi, svi rešavaju stanje. Evo, Tomašević koji je spasio. Da pitamo Tomaševića koliko je smanjio krađu struje. Ni jedan promil nije smanjio. Da pitamo Tomaševića, kad je toliko uspešan, svi znaju da EPS ima one velike dužnike, to su ove zaštićene, što Kinezi, što ne znam, neki veliki sistemi u Srbiji, da ne plaćaju, ali tu ima i onih nekih jakih privatnih firmi koje uopšte ne plaćaju struju. Koliko je Tomašević poboljšao naplatu? Ništa nije uradio po tom pitanju. Znači, na osnovu čega ljudi dižu Tomaševića u nebesa? Šta? Je li to neke kopove možda tamo nove otkrio? Ako je otvorio, otkrio. Pa otkud sad odjednom ovoliki uvoz u 2024. iz Indonezije? Uvoz je ovde se opet šamara nekim podacima
da će trebati, ne znam, nekoliko miliona tona uglja da se uveze. Međutim, ovde se vidi da je najveći uvoz u stvari bio iz Bugarske. Kad je počelo ovo ludilo, ili taj uvoz, ili to loženje blata, to je sve diskutabilno. Jer ako pogledamo podatke o iskopu uglja u Kolubari, pa on je svega par procenta niži od onih normalnih godina. Znači ovde koji god podatak da pogledate, ako ukrstite, ništa se sa ničim ne slaže. I sada da se vratimo, ja opet otvoreno sumnjam. Ovaj uvoz, bilo je isto priče 2022. ne znam, u decembru, da je za nekoliko dana, za 7 dana, to su svi dnevni listovi objavili, 80 miliona evra je dato za uvoz struje. Ali čekajte, gde je to u završnim računima? Gde je u bilansu uspeha? Ne postoji. Pa da li je moguće da postoji neko knjigovodstvo drugo po zakonu o računovodstvu za, recimo, EPS, a za sve ostale firme neko sasvim drugo? Znači, ja mogu opet da sumnjam da ova struja za koju ja garantujem da nestaje, da možda neko tu struju ne prikazuje, ponovo M je nestala pa je onda prikaže kao da je ona uvezena, pa da je možda naplaćuje još jednom. Ja stvarno ne znam. Znači, ovde svaki podatak, ovde jedna ozbiljna ekipa mora da uđe u EPS da proveri svaki podatak o proizvodnji. Bez toga nema dalje. I sada moram da još jedan se osvrne na cenu kilo sata u Srbiji. To je tako pljačkaška cena koja je uspjena samo da stanovništvo dovede u dužničko ropstvo. Ali kažu da mi imamo jako jeftinu struju. To su prazne priče. Da mi imamo jeftinu. Šta znači jeftina struja? EPS je naše vlasništvo. Pa nas dvojica sad pravimo proizvodnju i onda ćemo nas dvojica jedan drugom da fakturišemo po 100, 200, 300, 500, nešto što nas košta par dinara. Pa ako je EPS vlasništvo naroda, ko to može da kaže? Pa mi smo se i borili da imamo nisku cenu proizvodnje, da bi građani osetili dobrobit. Pa čekajte, u Americi je, ne znam, gorivo je do skoro bilo 30 feninga. Centi. Zašto? Centi. Zašto? Pa zato što imaju svoju naftu. Ili, ne znam, u Libiji su, dok je bio Gaddafi živ, džabe dobijali naftu. Pa čekajte, pa i ovo je naš proizvod, ovo bi trebalo da bude po ceni koštanja. Onda svi ekonomisti, to je prosto nevjerojatno koliko naši ekonomisti, čak i neki opozicije, čak i vrlo uticanji, kao što je Ćulibrk, pa kao što je iz Nove ekonomije, bivša urednica, sada penzionerka, oni su i govorili, cena nije ekonomska. Pa kako nije ekonomska? Ukrade se 1,3 milijarde evra. Na tenderima se ne zna ko više šta radi, ko krade, ko pljačka, ko otima. I onda, pored svega toga, kažu, pa EPS nije ekonomska cena. Pa kako nije ekonomska? A još je prikazivao, recimo, dobit. Evo, sada je prikazao, dobro, ovo je nerealno, prvo netačno je, drugo sa neuporedivo većom cenom je napravljeno. Ali ranije, onaj, taj pečenjarac, za njegovo vreme, EPS je stalno ostvarivao dobit od 20, 30, 50, čak u jednoj godini, 170 miliona evra. Pa kako onda možete da kažete da cena nije ekonomska ako EPS koji se pokrade najmanje milijarda i po do dve u jednoj godini evra, i vi kažete cena nije ekonomska. Znači, to je laž. Prvo, uopšte nije tačno da mi imamo najnižu cenu. Mnogo zemalja ima nižu cenu od naše. Pomaže Bog, braćo i sestre. Svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.